Danas sam, ljudi moji, jako uzbuđen zato što danas konačno završavam svoj ceo Stumble Pass. Znači, ja sam već tu, ljudi moji, počeo, kao što vidite, skupio sam dosta stvari, ali sam vam rekao da ako video stigne do, ne znam ja koliko lajkova, zaboravio sam da ću napraviti drugi deo i stigli smo do lajkova koliko sam ja hteo, tako da danas, ljudi moji, završavam ceo ovaj Stumble Pass, nije mi ostalo još mnogo, tako da jako sam uzbuđen da vidim šta ću sve dobiti, tako da obavezno lajkujte ovaj video ako želite još ovakvih videa gde ja otvaram Stumble Passove, ali pre toga hajde mi da spinujemo ovo kolo, da vidimo da li ćemo dobiti nešto, zato što nikad se, ljudi moji, ne zna, može da mi se posreći, tako da, ali koliko sam ja sreće, vidite da mi baš nešto ne ide i spinovat ćemo još jednom da vidimo da li ćemo dobiti nešto, a onda idemo da se bacimo na Stumble Pass, gde znam da ću dobiti nešto, brate, tako da... Dobro, ok, to je bilo zanimljivo, znači, ljudi moji, ja ću sada kupiti 1600 džemova, zašto je to dovoljno da ja, ljudi moji, završim ceo Stumble Pass, tako da moram da verifikujem svoju facu, ok, i ljudi moji, kupujemo čim, ok, evo ga, ok, jesu stigle pare, ajde, gde su pare, evo ljudi moji, stigle su pare, i sad imam 96 Stumble tokena, tako da moći ću da spinujem epic skinove, ovo ono, ali idemo, ljudi moji, odmah sa otvaranjem, znači idemo prvih 30, dobijam, ljudi moji, 50 džemova i dobijam neki emote kostura, ok, ništa posebno. Onda, ljudi moji, sledeća stvar su Stumble tokeni uvek trebaju, tako da to je okej. Onda sledeća stvar je, ljudi moji, emote. Dobijam emote boo i dobijam 50 džemova, tako da ovde, ljudi moji, ja trošim džemove, a i dobijam ih nazad. Tako da meni je, ljudi moji, super u stvari. E, sada, ljudi moji, konačno idemo na skin. Znači, dobit ću random skin, rare ili bolje i 10 ovih tokena u besplatnom pesu. Tako da idemo prvo da uzmemo, ljudi moji, 10 tokena, a sada idemo, ljudi moji, da spinujemo i da vidimo, može se desiti da dobijem nešto dobro, nikad se ne zna, ajde da vidimo, poželite mi sve, ne, okej, može, to je, ljudi moji, epic duplikat i sa tim dobijam još 15 tokena, tako da... Hvala ti, hvala vama što ste verovali u mene, da niste verovali u mene ne bi dobio epic, ali vidite. Onda imamo random skin bolje ili animacija kao da smo uplašeni, da smo predstavljeni, tako da uzimamo animaciju i ajde da otvaramo skin komen ili bolje. Znači ovde nemam neke nade zato što ovo je ipak kao komen ili bolje, ali nikad se ne zna. Dobro, dobio sam, ljudi moji, rare, tako da... I to je nešto. Onda idemo dalje, ljudi moji. Sada dobijamo animaciju. Ne znam tačno koja je ova animacija. Ali eto, dobio sam tu animaciju i dobijamo epic ili bolje otvaranje skinova. Tako da, hajde, molim. Zamisli, dobijem. Ovde možda se dobije special. Joj, možda se dobije special. Zamisli special da dobijem. Može legendary. Ne. Dobro, dobio sam močvarskog skeletona. Tako da... Dobro, okej, e sada, ljudi moji, idemo na zanimljiv deo, zato što sada dobijem zagarantovanog legendary Dead Freda, tako da idemo prvo da otvorimo random skin rare ili bolje, zato što znamo da ćemo dobiti zagarantovanog Freda, tako da mislim da to nije sad nešto kao uzbudljivo, mislim, bukvalno znamo da ćemo ga dobiti, ali da vidimo da li ćemo, može, epic! Dobro, ništa od epika, ali zato dobijamo zagarantovanog Freda, ljudi moji. Tako da, okej, eto ga, još jedan legendary u mojej kolekciji. I zadnja stvar je, ljudi moji, funkcija da guram igrače. Znači, da uđem u igricu i da bukvalno nekog guram. To moramo da probamo. Tako da, otvaramo i, ljudi moji, dobijam ovde ovu animaciju. Ne znam koja je ovo animacija, ali uglavnom, ja sam, ljudi moji, zvanično završio sve zvezdice i ostalo mi je 1500 džemova. Tako da, ljudi moji, ja imam dovoljno džemova da otvaram i sledeći game pass, ovaj pass, ovo, tako da jedva čekam sledeći, a mi sada, ljudi moji, idemo prvo da vidimo šta smo sve dobili. Znači, ovako, dobili smo animacije kao što je ova, Zombie Dance,
Dobili smo ovu Thriller Dance, kao što vidite izgleda jako fancy. Dobili smo emotes kao što je ovaj, ljudi moji, ovaj kao neki mrtvak, nemam pojma. Dobili smo ovu animaciju gdje bukvalno kikujemo ljude, to mi izgleda iskreno mnogo zanimljivo. I dobili smo ove dve animacije, to jest ovu animaciju smo dobili, ovu kao uplašenu, ovu sam dobio pre i dobio sam ovu animaciju kao bu. Tako da to su sve stvari koje sam ja dobio. Što se tiče naravno likova, ljudi moji, dobio sam ja tu neke epic, ali to nas ne zanima. Dobio sam, ljudi moji, Dead Freda, tako da sad imam 1, 2, 3, 4, 5. Imam 5 legendary skinova, tako da jako sam srećan zbog toga, ali mi nismo završili, ljudi moji. Hajde sada da otvorimo epic skin. Znači, mogu da otvorim, ljudi moji, ovako da vidimo koliko mogu da otvorim, 105, jel možemo 4 puta možda, 140 ne mogu, mogu 3 puta, dobro, ajde. Idemo 3 puta, ljudi moji, da spinujemo, da vidimo šta ćemo dobiti. Možda se posreći, bude nešto cool, ok, dobili smo doktora Neon, ja mislim da njega nisam imao, nemam pojma, ajde da vidimo dalje. O, dobro, dobili smo duplikat i ajde da vidimo još, ajde please da bude nešto, ajde please special, ajde. Sve je epic, ljudi moji, bukvalno, dobro, ajde, ali mogu još jednom da spinujem, tako da, ajmo još jednom da spinujem, a brate, nije fair, dobio sam sve epic i jedan je bio duplikat, ajmo legendary, legendary, ja, ljudi moji, ovo nisam očekivao. Okej. Nisam, ljudi moji, očekivao da će mi tako malo trebati da dobijem, ali nisam. Okej, ovo je bilo neočekivano, ali hajde, ljudi moji, sada da uđem u neku igricu da vidim svoju animaciju gdje mogu da guram ljude. Ne znam kako da uradim tu animaciju da gurnem nekoga, zato što nikad nisam radio animacije, ali hajde da proverimo da li ću uspjeti. Iskreno, mislim da je jako cool da mogu da guram ljude. Mislim, možda nije lepo, ali ja ne znam ni kako to da uradim. Kako da, aha, ovako, čekaj, jel ovdje u chatu? Nije. Čekaj, a kako mogu da gurnem ljude? Ne mogu da gurnem ljude u gameplayu, nego mogu da gurnem ljude samo kako? Aha, evo, ovako, čekaj, ajde da gurnemo nekog, ajde, jesmo gurnuli nekog? Nemam pojma, jesam gurnuo, brate, nekog, čekaj, ajde. Wow, oh my god, gurnuo sam ga! Gurnuo sam ga! I pukao mi je internet, to mi je karma, zato što sam gurnuo nedužnog čoveka. Ljudi moji, ja sam njega ladno gurnuo i on je pao u vodu. Joj, brate, iskreno, ovo mi je dalo super ideju, Stumble Guys, ali varam, guram ljude. Iskreno, pišite mi u komentarima da li bi to volili. Tako da, ljudi moji, ja sam bukvalno završio sve što sam htio. Ostalo mi je 1500 džemova, tako da jedva čekam sljedeći Stumble Pass, zato što ću moći da ga otvaram, a jedva čekam da vidim šta će sljedeći Stumble Pass doneti. Tako da, ljudi moji, to je bilo to za video. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite još videa gdje otvaram Stumble Passove, lajkujte ovaj video i pišite mi u komentarima. I pišite mi da li ste vi uspjeli da otvorite sve Game Passove, to jest ovaj Stumble Pass, i besplatne i ove što se plaćaju. I da, ljudi moji, to je bilo to od mene. Mi se kao i uvek vidimo u sljedećem videu. Ćao!